je, kao što sam rekla malo čas, Boris Šuman. Borise, kakva je izlaznost trenutno u Subotici? Kakvim informacijama raspolažeš? Najsvežije informacije, dakle, od 17 časova govore da je otprilike nešto preko trećine glasača u Subotici iskoristilo već svoje biračko pravo. Oko 43.000 građana je do sada izašlo na lokalne, pokrajinske i republičke izbore koji se održavaju na 103 biračka mesta ovde u gradu Subotici. O izbornom procesu pričamo sa predsednikom Gradske izborne komisije, gospodinom Nenadom Kozomorom. Kako teče taj proces? Da li su zabeležene neke regularnosti ili je sve u granicama zakona? Pa kao što ste rekli, do sada je sa 17 sati izašlo 33% birača, negde oko 43.000 na sva 103 biračka mesta. Što se tiče izbornog dana, on teče mirno, nemamo nikakvih problema, nemamo nikakvih primedbi, tako da očekujemo da do 20 časova ovako ostane i da nakon 20 časova kada zatvorimo biračka mesta, utvrdimo na miru rezultate glasanja. Ako govorimo o rezultatima, kada projektujete da će oni biti poznati s obzirom na obimnost posla? 103 biračka mesta, 3 liste, 3 nivoa izbora, 9 lista na lokalu. Koliko će to sve vremena uzeti izbornoj komisiji? Pa izborna komisija da bi u celosti odradila svoj posao i da bi došla do tačnih informacija, sigurno će duboko u noć ostati da radi i da obradi sve liste i glasanje, a neke nezvanične informacije možemo da očekujemo posle 22 časa. Hvala na izdvojenom vremenu. Ovome dodajemo i informacije iz opštine Bačka Topola, u kojoj je do 16 časova na osnovu uzorka glasalo 36,58% upisanih birača na 49 biračkih mesta. U Bačkoj Topoli 29.002 birača imaju pravo glasa i odlučuju se za neke od 4 liste na lokalnim izborima, a na pokrajinskim izborima, kao što je poznato, učestvuje ukupno 9 lista stranaka i koalicija, dok je glasački listić za republičke izbore najduži. Studio. Dakle, iz gradskih izbornih komisija u Novom Sadu i u Subotici, koleginica Sanja Čavić i naš dopisnik Boris Šuman.